Kuda vas vodi Beba Dragić kroz razgovore sa dušom do života u balansu? Saopštiti nekome da taj otac koga oni vole ili majka koju obožavaju nestaje. To jeste najteži deo našeg posla. Onog trenutka kad vi odgovarate za nečiji život, to je vaše dete, bez obzira da li ima 80 ili 8 godina. Kada sam morala da biram da li brak ili porodica ili posao, nisam mogla da uklopim jednu. Danas ste na vrhuncu, sutra vam pelene menjaju ljudi koje nikada niste upoznali. To je život. A ako sam se krstila sa 37, verovatno sam verujući. Život u balansu sa Bebom Dragić. Nedeljom u 13 na Blic televiziji.